konferencija za štampu košarkaškog kluba Zdravlje Leskovac, igrač Gavrilović Miloš. Dobar dan svima. Pred nama je 25. kolo Admiral Bet košarkaške ligi Srbije. U gosti nam dolazi mlada ekipa OKH Beograda. Na startu ove nedelje, od starta ove nedelje smo se spremali jako. Dobro smo trenirali, sve ide po nekom planu. Preostaju nam još ova dva dana da poradimo na detaljima. Sve što bih imao da dodam je da je ovo veoma važna utakmica za nas, da moramo da odbranimo domaći teren, pa bih ovim putem pozvao sve Leskovčane i navijače našeg tima da u subotu u 17 časova u hali Srce Dubočica dođu i da nas podrže. Hvala. Trener ekipe Nikola Ristić. Dobar dan svima i sa moje strane. Kao što je Miloš rekao, u subotu od 17 časova nas očekuje utakmica na domaćem terenu protiv ekipe OKH Beograda iz Beograda. Radi se o jednoj jako mladoj, kvalitetnoj i talentovanoj ekipi koja je jako, jako dobra fizički, koja je dobra u tranziciji i sigurno je da nas očekuje jako teška utakmica i pre svega zahtevna kako na fizičkom tako i na mentalnom nivou, gde moramo svih 40 minuta da ostanemo maksimalno koncentrisani ukoliko želimo da dođemo u šansu da ovu utakmicu dobijemo. Što se tiče nas samih, zdravstvena situacija pre svega je za nijansu bolja od prethodne utakmice koju smo igrali na domaćem terenu, to je da je Elvis Harvey počeo sa treninzima prošle nedelje, nastavio je u ovoj, tako da izgleda dosta bolje nego što je to bilo pre 7 dana, što je svakako ohrabrenje za nas. Dok sa druge strane, Đorđe Jović koji je nastupao u Čačku, nakon ponovnih rezultata se pokazao da njegovo zdravstveno stanje nije dobro, kada kažem dobro, u smislu da može da radi i da trenira sa ekipom, tako da ćemo na ovoj utakmici biti bez njega, ali kao što sam rekao, u odnosu na prethodnu utakmicu kod kuće, Elvis Harvey će biti u sastavu i igraće utakmicu i to je to što se tiče tog dela. Iskoristio bih naravno priliku da pozovem sve ljubitelje košarke da dođu u subotu i gledaju jednu jako kvalitetnu utakmicu, je sigurno da u redovima OKH Beograda ima i momaka koji će u narednim godinama potencijalno biti nosioci naše reprezentacije, tako da je sigurno interesantno doći i videti o čemu se radi. To je kod mene.